To je danas 2015. godine sa početkom u 19 časova na trgu Nikole Pašića u Zaječaru biće održan protestni skup pokreta Dveri. Zajedno sa aktivistima pokreta na skupu će aktualnoj političkoj situaciji u ovom gradu govoriti profesori iz srednjih škola, advokati, porodilje koja su svoja prava i dodatnu zaštitu morale da ostvaruju sudskim putem sa posebnim osvrtom na učinke lokalne vlasti u pogledu propalih infrastrukturnih projekata za postavljanje privrede i poljoprivrede. Zatim zaključivanje bezbroj štetnih ugovora, neisplaćene zarade i tako dalje, regulisanje doprinosa i tako dalje i dodatka za porodilje, potpuno zanemarivanje obrazovanja i socijalne zaštite, radno angažovano mladih i korupciju u ovom gradu. Okupljenima će se na tom protestu obratiti, znači Dejan Dimitrijević pokret Dveri, Dragan Petrović i Jasmina Kladar, profesori Zaječarske srednje škola, zatim Ivana M. Tošić, advokat, Predrag Stanković, pokret Dveri, Milena Pešić, majka i borac za prava porodilja i predstavnici Srpske radikalne stranke. Ovaj skup ima za cilj da svi Zaječarci pošalju jasnu poruku da ovaj što je sada ode, a da se onaj koji je bio nikad ne vrati, jer su isti. Znači, poruka je da se radi o praktično istim kandidatima, o neodgovornim ljudima koji su Zaječar kao grad doveli u jako, jako kritičnu situaciju, da grad jednostavno je paralisan, da ne može da funkcioniše, da su se, da kažemo, oboje pokazali kao vrlo loši ljudi, vrlo loši domaćini, vrlo loši upravitelji ovog grada, da ovaj grad, znači, u kontinuitetu trpi štete na svim nivovima, počeo od zdravstva, komunalne delatnosti, saobraćaja, infrastrukturne politike koju vode, a pogrešna je do, znači, svih ovih ostalih ekonomskih i socijalnih propalih projekata. Znači, mi ćemo u toku ove emisije pratiti šta se u Zaječaru dešava, pozivamo ljude da izađu na taj miting, da podrže skup Dveri, mi ćemo pratiti, imamo neke priloge koje ćemo vam pustiti da čujete, a što se tiče direktno iz Zaječara imat ćemo uključenje naših novinara koji će nas obaveštavati šta se tamo dešava, koliko ljudi izašlo, kakva je situacija, da li ima policije, da li se vrši represija itd. Do tada, do dalje, znači javljanje u ovoj specijalnoj emisiji, malo muzike za vas. I evo nas, dragi slušalci, nastavljamo sa specijalnom emisijom povodom protesta pokreta Dveri u Zaječaru. Znači, pustit ćemo sad jedan prilog da čujete nešto o životu u Zaječaru. Uzdržavaš se da ne pukneš i kazat ćeš svima dosta je, da dosta je. Dugo su te vodili slepci, dugo su lutali pričali, zatvarali oči, ne spavali noći. Kasno je, doći će dan, kada ćeš sam, krenuti putem bez nadja. Želim ti da, kao nikad do sad, pobediš sam. Doći će dan, kada ćeš sam, krenuti putem bez nadja. Želim ti da, kao nikad do sad, pobediš sam.
emisiju vezanu za današnji protest pokreta Dveri u Zaječaru. Malo pre sam se čuo sa našom novinarkom koja će se kasnije uključiti uživo u program, da su oni tamo stigli, da je gospodin Boško Obradović tamo stigao i da su oni krenuli ka trgu, tamo se znači sprema to. Evo, pozivam sve naše slušaoce Radio Snage naroda, naročito ljude iz Zaječara, koji nas slušaju i koji imaju mogućnost da nas pozovu, da nam prenesu deo atmosfere u tom gradu. Šta se tamo dešava, znamo svi. I nije u pitanju samo Zaječar. Masa gradova u Srbiji funkcioniše tako i dešava se to što se dešava i u Zaječaru. Međutim, tamo su dve interesantne osobe u pitanju, a to je Saša Mirković iz SNS-a, narodni poslanik i takozvani gradonačelnik Zaječara, i Boško Ničić, nekadašnji. I sada šta? Prave jednu mantru, jednu manipulaciju, zebanciju. To su ta dva, tako, bogom dana čoveka i između njih dvojice, a to mora da se reši, neko od njih dvojice mora da zauzme tu vodeću poziciju tog grada i kontrolu nad tim gradom, što uopšte tako nije tačno. Prvo, njih dvojice onako zajedno, znači, verujte mi, ne mogu da služe ni kao kamen za kacu, da pritišću kupus. Oni jesu onako podebeli, molim? Da, ali mogli bi da budu kamen u avionu za ravnotežu. Da stavimo Boška Ničića u jedan deo aviona, a Sašu u drugi deo i da lete dokle god drže ravnotežu. Mada ja mislim da bi se oni u jednom momentu morali da sretnu na sred aviona, a to bi značilo da bi avion pao kao kamen. Je li tako, Slobo? Da. Ništa, ljudi, u tome jeste politička mantra, prevara i manipulacija današnje vlasti, gde vam oni navodno nude da između dva zla izaberete manje. A verujte mi, manje zlo nikad nije pravi izbor. Ni veće, ni manje. Pravi izbor je zdrav, normalan čovek, domaćin, rodolju, patriota koji će svoj grad da vodi normalno. To što se sad dešava u Zaječaru i takav odnos prema građanima, kao što je tako na republičkom nivou prema celoj Srbiji, tako i na lokalnom nivou ti ljudi funkcionišu. To su prazni konvertiti, prodate duše koji nemaju osjećaj za svoje komšije, svoje žitelje svog grada, imaju samo osjećaj prema sebi, prema svojim porodicama, prema svojim burazerima, kumovima, jel tako, vode te firme, ta preduzeća na lokalnom nivou, upravljaju njima, manipulišu njima, kradu novac, prave kuće, vile, vikendice, bazene, zajebavaju se bukvalno na račun naroda, a za to vreme infrastruktura grada, ulice, putevi, sve živo propada, tamo nema kilometar jedan da prođete, da vam auto da ne otkinete točak na auto, ali to njih ne zanima, oni to popune, ali tako, onim tucanikom, to kiša, voda, prašina, ispere se i ovo na novo. Niko ozbiljno ne razmišlja. Tamo nijedna firma lokalnog karaktera ne radi ozbiljno, ne radi u plusu, sve se to nešto presipa i šupljeg u praznu, gubici su veliki. I onda kad svi ti gubici takvih lokalnih samouprava koje se loše vode i nakaradno u njima radi, oni padnu naravno na teret celokupnog budžeta Republike Srbije, to jest na teret nas građana. I onda mi šta imamo? Imamo jednu razorenu, rasturenu, jednu destruktivnu Srbiju koja ne može da funkcioniše. Da bi izlečili mi ovu našu Srbiju, da bi ona funkcionisala kao država, mi moramo da krenemo od lečenja tih lokalnih samouprava, da tamo izaberemo prave ljude. Na kraju krajeva moja teorija o oslobađanju Srbije i potiče iz jednog manjeg grada, gde će rodoljubiva patriotska opozicija da osvoji vlast, gde će da pravi ljudi domaćini povedu pravu priču sa ljudima, gde će dolaziti ljudi iz drugih delova Srbije i gde će se razvijati priča i gde će kasnije se priključivati, jel tako, drugi gradovi, tako ćemo mi, braćo moje, osloboditi Srbiju. Znači, Boško Ničić, jedan nečovek, jedan Saša Mirković, jedan kuvertit, jedan nečovek, poznat po izjavi, kad je rekao, ako Beograd ne dozvoljava da se u Beogradu održi gej parada, ja ću rado do godine gej paradu organizovati u Zaječaru. Znači, jedan lik koji je u svakom smislu sve, samo ne osoba koja treba dati poverenje da vodi jedan grad. I zato pokret Dveri tamo danas organizuje protestni skup zajedno sa patriotskim rodoljubivim organizacijama. Tamo su i predstavnici Srpske radikalne stranke. Žele građanima Zaječara da kažu, nemojte da birate između dva zla ni jedno.
ne postoji malo zlo vrlo brzo poraste i postane veliko. Imate ljudi opciju da izaberete pravu priču, da izaberete poštene ljude, poštenog domaćina koji će da brine i o ovim porodiljama, i o ovoj deci, i o prosveti, i o kulturi, i o komunalijama, i o infrastrukturi grada, i o svim problemima koje jedan mala lokalna samouprava može da ima. Da li imamo nekog na telefonu? Halo? Jel se čujemo? Čujemo se, da. Zdravo, Anđelina iz Zaječara. Ja se trenutno nalazim na trgu Nikole Pašića, gde će se za neki pola sada održati protestni skup pokreta Dveri. Dobro. A o čemu će se tačno pričati na skupu, reći će nam naš sagovornik Peđa Stanković iz pokreta Dveri. Još će nam ujedno reći i o pravnu proceduri koju je neophodno ispoštovati da bi se održali vanredni lokalni izbori u Zaječaru. Evo daje vam Peđu Stanković. Važi, Anđelina, hvala. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Radio Snaga naroda, Šole ovde. Drago mi je Peđo ovde iz Zaječara i iz pokreta Dveri. Recite Peđo, šta se tamo dešava trenutno? Pa ništa, polako se okupljaju prvenstveno naše pristalice, okupljaju se i ostali građani. Mi ćemo kroz nekih 20-ak minuta, možda i nešto više, nekih pola sata, održati jedan protestni skup protiv aktuelne gradske vlasti. I to je otprilike ono što bih mogao sada da vam kažem. Da, reci mi, molim te, ko je, sad, tamo je Saša Mirković, je tako? Da, na čelu grada je trenutno Saša Mirković, on je inače samo predsjednik Skupštine i po funkciji je samo predsjednik Skupštine, ali praktično on je i ujedno i gradonačelnik i načelnik gradske uprave, načelnik svih, da, on je sve, svih javnih preduzeća, ustanova. Kako reče jedan moj prijatelj, uskoro će i episkop Imočki ostati bez radnog mesta, jer će početi da razvodi, venčava i da, da, da. Pa dobro, da, sve što se plaća, tu je Saša vrlo brz. Tu je, da. Saša sa svojom televizijom, bez, da, televizijom, preko koje je isisava novac iz budžeta grada. Da. A da ne kažem koliko samo reketira i druga javna preduzeća, ustanove, pa čak i privrednike preduzeća. Pa nemoj, molim te, ja sam imao osjećaj da je on jedna poštena osoba. Ovako, mislim, gledaj... Da, da, samom svojom pojavom on vam ulivam... Da, ulivam poverenje, da, da, da. Ja mislim da imate i ovog nasuprot njega, ovog Boška Ničića, koji mu je kao navodno protiv kandidat, što je naravno manipulacija i mantra, poturena ideja da građani Zaječara između dva zla biraju jedno zlo. Ja mislim da je to jedna manipulacija i da sad u stvari praktično pokret Dveri pokušava da ponudi građanima Zaječara pravu, normalnu, dobronamernu, zrelu i ozbiljnu alternativu, ali tako? Znate, to je Sizifov posao, ali znači, mi se trudimo da u tome uspemo na način kako je to moguće. Međutim, evo, ja bih rekao, prvenstveno za vaše slušalce, da je upravo Saša Mirković bio dugo godina dobar prijatelj Boška Ničića, da mu je bio potpredsjednik njegovog pokreta Živim za krajinu, mi ga iz milošte zovemo Živim za krajinu i gradski budžet, a sa druge strane, dok su zajedno praktično bili u tim dobrim odnosima koje je samo interes rastavio. Dok su harali, hoću reći. Dok su harali, Saša Mirković je bio tada i ekskluzivni organizator svih skupih koncerata u gradu Zaječar. Da, znači naplaćivao pravo pare i... Znate kako, on je sam rekao Saša Mirković za jednim skupštinskim zasedanjem, on je uzimao novac za sebe od tih skupih koncerata zato što se on, jel te, time bavio. Drugi deo je odlazio Bošku Ničiću, a dobar deo je trošio na finansiranje Ničićeve političke kampanje, verovatno da bi što duže produžili to pljačkanje grada. Da, taj ortakluk, da. Da, taj ortakluk. E, i sada to prijateljstvo, treba naravno reći, nije prestalo zbog različitih ideja, programa, načina vođenja, različitih ideja o vođenju grada i tako dalje. To je puklo onog trenutka kada je jedan od njih pomislio da bi sam za sebe mogao da prisvoji ceo kolač umjesto da ga deli s ovom drugom stranom. Tako je, znači interese su ih posvađali. Jes, tamo novac i interes. Dobro, reci mi, interesuje me, kako je vreme tamo? Pa vreme je, mogu da kažem, za razliku od svih ovih dana, poprilično loše. Naglo je temperatura pala, Zaječar je bio najtopliji grad u
Srbi, koliko mi se čini, juče i barem prekjuče, ako se ne varam, bilo je oko 27 stepeni, sad je negde oko 10, poprilično onako hladno, ljudi su se obukli su malo onako topli u garderobu i čak se očekivala i kiša i poprilično je oblačno, ali dobro. Da, ništa, Peco, vidi, ovo je prvo uključenje. Mi bi voljeli, znači kad stvar malo i krene, da nam se javite, da nas izvestite šta se dešava. Mi smo tu u radiju, dežuramo, imamo specijalnu emisiju, pozivamo ljude iz Zaječara da nam se jave, pozivamo ih da se priključe tu i u tom smislu eto da uradimo još jedno uključenje ako nije problem kad stvari malo krenu. Naravno, nije nikakav problem. Važi. Hvala, prijatno. Važi, sretno, živeli, prijatno. Hvala, prijatno. Eto, bio je ovo Peca direktno, znači predstavnik Dveri, Predrag Pavlović, direktno iz Zaječara. Naravno, opisao nam je ukratko ono što sam ja prethodno naveo vezano za ova dva kandidata, odnosno za ova dva zla, ali ja evo sad imam slušaoca na Skype-u, mislim da je čovjek iz Zaječara, pa molim mog Slobu da mi pusti čovjeka. Halo, dobar dan. Dobar dan. E, izvolite. Slušaj, nisam ja iz Zaječara. E, nema veze. Ja sam mislio da ste možda... Slušaj, šefe. Nisam ja šef. Ja nisam šef, ja sam Šole. E, slušaj ovamo, ne znam. Ja sam pre neki dan usmekao ovu aplikaciju na to radio i našao sam vas. Inače, ja se javljam iz Kumanova. Opa, dobro, hvala Bogu, živi bili. Dobrodošli na Radio Snaga Naroda iz Kumanova. Služi za ovo. Pa šta da kažem, neću ništa da kažem ni protiv Vučića, ni protiv ovog našeg ovamo Grujevskoga. Ajde mi njih obojicu onako da zajednički... Ama to nisu lopovi bre, brate slatki. To su šta? Znaš ko je lopov? Znaš ko je lopov? Ko? Onaj kad gazda spava, a on krade, to je lopov. Da, a ovde gazda budan, a oni kradu. Pazi samo. Kad gazda gleda, on uzima, to ti je, znaš, dozvoljeno. To je razbojnik. Slušaj me samo vamo, ako si me razumeo. Jesam. Samo da te pitam nešto. Pitaj. Sad je bio Nikolić pred dan dva, pošao je da ide kod gazdu u Vatikan. Da, on je bio u avionu, da. Pa dao je pičkavo materina, pa dao ove narode... Oni ga računaju ludoga ili on stvarno ludovaj svet? Ko? Nikolić da li je lud? Pazi, otišao je avion do Jadranskog more. Ne, lud je on sigurno, a za narod ne znam, veruj mi. Ne, narod je lud, ne, oni ne su ludi. Ne su, a? Ko, ne su, narod ne su ludi, ali je lud sigurno, jer je pošao da se pokloni u ime naroda našeg srpskog, da se pokloni, da poljubi skute, da poljubi... Kaži, pazi, slušaj, da... Bio mi reći da ti nešto drugo kažem. Kaži. Otišao Jadran. Ja ga sam čuo prvo tije vesti, nisam znao gde je otkazao avion. Posle sam čuo da kad je došao nad Jadransko more otkazao i on ga je vratio nazad, majku mu jebem. Da. Pao 2 km dole, od 10.000 metra, pa malo na 8.000 metara. Da. Svega avion bez motor došao u Beograd, majku mu jebem. A ne. Ti žmuri, ja ti da te lažem, ako si budala, veruj me. Da, može i tako, da. Kako je stradao onaj vaš isto... Slušaj, da te pitam nešto, pošto... Pazite oko ja sam čovjek nepismen, selsko dete, imam neki zanat i više, to što mi je Bog dao, inače imam sam svišeno 6. razred. Služi se da vam. Vozio se Nikolić u ta avion. Da. Bio i Vučić s njega. Nije. Ide... Grujevski bio. Dobro. I stao avion, dobro sa Jadrane, malu pičku. Plitak. Na neki sliva. I pazi, oni su recimo nad okean. I avion ponira i ide dole. Da. Koji će se spasi tuja? Da. Koji će se spasi od njima? Ko će se spasi? Pa spasiju ti kad dođu, oni će da se spasu. Koji ide u okean? Koji će se spasi? Od njih trojice. Pa pazi. Ali vidiš, avion sa piloti ide. Međutim, od njima ko će da se spasi? Ali padne avion u more. Da. I ko će da se spasi? Pa sva trojica imaju prazne glave. Ne mogu da potonu.
Nije, nije krivo što kaže Ustaši, krivo. Pa spasit će se narod, da. A, tako je, druže, prvog pogoda. Naravno, naravno, znao sam odmah da će narod da bude spašen, ali dobro, hteo sam malo s tobom da se šalim. Ovo ti je šte nekoliko dana, ali valjda fatam ti je reprize. Ja te molim da mi pišeš na poruku kad imate ovije emisije uživo. Uživo, evo ovo je emisija uživo. Dobro, dobro, sad sam slučajno usmerkao to. Pazi, svaki dan, od 10 sati pre podne, piši mi, rekao sam ti da imam samo 6. razred, ja to ne mogu da upamtim. Dobro, upamti ti... Pazite vi malo bolji od nas. Da, da. Jer ušao sam kad je, gledao sam kad je, ja kažem da mi je Ujko Šešelj. Da. Rečeš? Da. I gledao sam kad je palio vija zastave i sve to. Da. Međutim, kod nas ovamo za gruju ako kažeš nešto, odmah policija škrap i ideš u Krasnog. Da. Tako je to. Ali oslobodit ćemo mi i Makedoniju, nemoj da se sikiraš. Slušaj vamo, ne može niko da oslobodi. Može, Kumanovo je uvek bio srpski grad. Slušaj me sad što ja ti kažem. Ja sam 65 godine čovjek. Dobro, generale, recite. Halo? Halo? Eto, prekinula nam se veza tu. Šta da radimo? To je tako. Meni je baš drago što se ovaj čovjek javio. O što se kaže ono... najdraži je nezvan gost. I kad slavu slavite, pa kad vam neko dođe onako slučajno, onda vam je najdraže što je svratio neko na koga niste ni računali. Znači, u Zaječaru pokret Dveri, protest protiv aktualne vlasti, naravno, ni Saša Mirković, ni Boško Ničić nisu izbor za pravi izbor za taj grad. Naravno, Zaječarci ne smeju da prihvate manipulaciju i mantru, da između dva zla izaberu manje, jer to bi bila propast i greška. Kao što ste videli, oni su dosta dobro igrali zajedno, kao što nas je i upoznao Peca iz pokreta Dveri. Znači, igrali su zajedno dok se nisu posvađali. E onda kad su se posvađali, naravno, podelili su ljude u gradu. I sad kad su podelili ljude u gradu i kad su doveli situaciju da sve ne može da funkcioniše i kada je Saša Mirković zauzeo sve moguće pozicije koje naravno ni po zakonu nema pravo da vrši sve te funkcije, dolazi do protesta naroda. I šta sad? Mora da se izguraju protesti, da se izdejstvuju vanredni lokalni izbori i da se na tim vanrednim lokalnim izborima narod opredjeli za treću, pravu, normalnu, zdravu varijantu, nema potrebe da bira između dva zla, neki zabere nekoga iz našeg patriotskog pokreta, rodoljubivog, radikala, Dveri, tako dalje, neka nađe nekoga, da, da. To je to, dragi moji slušalci, takva je situacija u Zaječaru. Ništa, evo, sad ćemo da pustimo još jedan prilog koji smo dobili za ovu specijalnu emisiju da pustimo, pa poslušajte. Opet ćemo se složiti u jednoj stvari. Vi i ja privatno nismo imali dužničko-poveričkih odnosa. Dakle, to je potpuno istina. Ali malo čas ja nisam govorio o vama kao Saši Mirković. Ja sam govorio o predsedniku upornog odbora Timočke televizije. Dakle, moja diskusija se odnosila na Timočku televiziju. Timočka televizija je bila obavezna tokom prošle godine, jer je imao ugovor sa gradom o tome da izveštava između ostalog i sa sportskih terena koji se održavaju na teritoriji grada. Vi ste, čini mi se, 26 ili 20, nije bitno, 26 miliona tokom prošle godine dobili od grada. I vaša je obaveza bila da izveštavate o rezultatima utakmica, o događajima sa sportskih terena, a ne da meni nudite neki komercijalni ugovor, dogovor i tako dalje, koji sam ja naravno odbio, ali ja sam govorio, vi ste to preskočili u diskusiji, ja sam govorio o tome da ste od rukometnog kluba na ime prenosa dobili
veću sumu. I kada bismo govorili o tome ko ovaj grad najviše je koštao u prethodnih godina, to ste vidjeli vi, gospodine Mirković. Jer je firma Beoton, o kojoj govorite, a zvanično niste ništa u njoj, uzgred ta firma iz Beograda ne može nikoga da tuži sada, pošto je likvidirana koliko sam ja obavešten, na osnovu razno raznih manifestacija i zajedno sa Timočkom televizijom, gde ste vi bili predsednik upravnog odbora, od ovog grada dobijala preko 60 miliona godišnje. Tako da, najviše ste ovaj grad, gospodine Mirkoviću, koštali vi i bolje je da ćutite kada se govori o trošenju para, nego da na ovaj način diskutujete. Tu su i Dida Čarolije i nastupi nekih i tako dalje i tako dalje. Dakle, najviše ste koštali vi ovaj grad i vama je želja, tačno je, da vi dođete na vlast, da vi raspolažete sredstvima na jedan način koji će vama više odgovarati, jer niste bili zadovoljni kako je to bilo u prethodnom periodu. Tako da kada se govori o parama, gospodine Mirkoviću, ja više neću da ćutim, do sada sam ćutao, ali više ne želim, jer mene nigde nema u nikakvim prljavštinama. Vi sada tako govorite, jer ste u predizbornoj kampanji spremali moje hapšenje, pisali krivične prijave, delili letke u naselju Kraljevica, na kojima je pisalo ko je kriv što se zečaci smrzavaju, i tako dalje, i tako dalje. Sada kada ste videli da to sve nije tačno, vi pričate drugu priču. Nije mi to sad potrebno. Ali, ako nastavite sa ovakvim diskusijama, krenut ću ja da pričam otvoreno. Zahvaljujem. Hvala, gospodine Jokoviću. Jesenja Mirkoviću, nemate pravo replika na repliku. Repliku. Gospodine Mirkoviću, ja sam se javio za repliku, da i to rešistimo, sad vam govorim kao predsednik Skupštine. Ja sam se javio za repliku povodom vaše diskusije. Dakle, vi ste izazvali repliku. Ja, po našem poslovniku važećem, imam pravo na dve replike. A vi koji ste izazvali na jednu, dakle, vi sada nemate pravo na repliku. Izvinite, vi ste... Ali kad ste već tu, da se ne bi sad raspravio o tome, izvolite, recite šta je. Prvo, gospodine Jokoviću, sa ove govornice, kad krenete da optužujete, apsolutno je tačno 50% stvari koje iznesete. Ali nikako da zaokružite i da kažete zašto ste organizovali koncerte, zašto ste organizovali razno razne druge stvari, jer je bio potreban novac vašoj stranci u predizbornim aktivnostima. Či nikako da zaobiđete, sve zaobilazite istinu, da kažete istinu. Znači, taj novac je dobio Boško Ničić pod krivičnom i materijalnom odgovornošću, ovde kažem, i ja to nisam krio čak ni u izbornoj kampanji. Ako ćemo da pričamo o tome, ja to nisam krio ni u izbornoj kampanji. I taj novac je dobio još jedan čovek kog je Boško Ničić slao. Prema tome, ja kao čovek koji organizuje, radi sa muzičkim zvezdama, naravno da se trudim u svakom gradu da radim, zaradim i tako dalje i tako dalje. Ja sam privatnik, gospodine Jokoviću. Vi treba da se zapitate kao vlast da li je to normalno ili nije. Vi ne morate da prihvatite nikakav uslov ni od koga, ako nećete. Vi treba da štitite interese građana.
Ja sam to pričao isto u izbornoj kampanji, gospodine Jokoviću. Pa su to građani prepoznali i glasali. A neka vam Vlada Paunović odgovori koliko je novca dobila Timočka televizija i šta ste sve tražili od Timočke televizije u prethodnim godinama. Znači, da pričamo o tome šta je sve dato za rukometni klub. Ajmo da pričamo malo o tome, gospodine Joković. Pa ne plašim se ja te priče da sednemo ovde gde god hoćete i zaberemo studio da pričamo o tome. Dodemo i na sud na kraju krajeva da pričamo o tome. Gospodine Jokoviću, korumpirana vlast se nalazi u ovoj skupštini. Ja to odgovorno kažem sa ove govornice. Rekao sam da sa vama nisam imao dužnočko-poverilačke odnose, prema tome baš me živo zanima. I ne znam kako sam vam to hapšenje spremao i gde sam vam spremao hapšenje. Loše su vam informacije, gospodine Jokoviću. Vaše hapšenje ili hapšenje bilo koga drugog ili moje može da sprovede samo tužilaštvo i policija, gospodine Jokoviću. Tako da ne znam o kakvom hapšenju pričate, niti o kakvim drugim glupostima ovde pričate, direktorima policije i tako dalje. A da li me pitate da li imam kontakt sa direktorom policije? Da, imam. Ja vam odgovorno kažem da imam. Zašto? Pa zato što mi je ugrožena bezbednost od tajkuna, pucača, bacača bombi i ostalih Boška Ničića. Eto, dragi slušalci, čuli ste jednu, da kažemo, raspravu između, skupštinsku raspravu između Boška Ničića i Saše Mirkovića. Naravno, oni jedni drugi optužuju i naravno manipulišu tom skupštinom koja sad više ne funkcioniše, tim, da kažemo, odbornicima, manipulišu građanima Zaječara. I šta da vam kažem, posvađali se ljudi, drpali, uzimali, delili zajedno, onda se jedan naljutio na drugoga što mu ne daje dovoljno i posvađali se. I sada nude, naravno, mogućnost građanima Zaječara da između dva zla izaberu manje. A mi kažemo da to ne rade, nego da iz protestima i pritiscima izdejstvuju vanredne lokalne izbore i da izaberu treću opciju, normalnu i zdravu. Naš slogan je da ovaj ode, a da se onaj ne vrati. Jer isti su ljudi, oni su isti. I nije samo Zaječar grad u kome se to i takve stvari dešavaju. Širom Srbije, na lokalnom nivou, gradonačelnici iz SNS-a i njima bliskih, da kažemo, koalicijalnih stranaka, partnerskih, pljačkaju, otimaju, kradu, kao da su došla na zadnja vremena, kao da je to ničije, kao da mogu da urade bilo šta, da ostanu nekažnjeni. A evo ja ću im danas u ovoj specijalnoj emisiji poručiti: uzimajte, kradite, izdajte, ali znajte, ničija nije gorela do zore, doći će dan kad će vam srpski narod suditi. Suđenja će biti kratka, jasna, časna i poštena. Ništa, nastavljamo sa muzikom. Očekujemo da nam se ponovo jave novinari iz Zaječara direktno, da vidimo kakva je tamo atmosfera, koliko se ljudi skupilo i šta se dešava. Iz malopređašnjeg izveštaja saznali smo da vreme baš nije najbolje, slično je ovom vremenu u Beogradu, ali mislim da to neće sprečiti Zaječarce. Evo, ja ih sad pozivam da se priključe tamo protestu Dveri i srpskim radikalima, da čuju šta im oni nude, da čuju šta sve ova njihova bratija i njihovo rukovodstvo radi i da izaberu pravu stvar. A to je treća opcija: nemojte, ljudi, nikako između dva zla birati manje, jer to manje vrlo brzo poraste. I naravno, i dalje smo u istom ritmu, specijalna emisija vezano za protest pokreta Dveri u gradu Zaječaru. Znači,
svi ovaj, naši slušalci dobro znaju da u Zaječaru ne funkcioniše vlast, da grad je praktično paralisan, da se tamo dva, da kažemo, lokalna bandita, oligarha, Boško Ničić i Saša Mirković, svađaju oko podele plena i da je došlo do svađe između njih dvojice i sada, eto, ceo taj grad trpi, stvari ne funkcionišu. Oni su prvo tamo tako svojom jednom despotskom vladavinom ovaj, doveli taj grad u krizično stanje. Tamo nijedna firma lokalna ne funkcioniše kako treba, ne ulaže se u infrastrukturu, zapušten je odnos sa građanima. Tamo su ovaj, povređeni interesi svih ljudi, kako zaposlenih, tako i nezaposlenih, tako i žena porodilja, tako i prosveta trpi, tako i zdravstvo trpi, trpi ovaj, komunalno održavanje grada. Znači, jedan haos opšti zbog interesa dva bandita koji se svađaju ko će prigrabiti više para. I naravno, sad postoji ta manipulacija gde oni pokušavaju na taj takozvani njihov legalan način u Skupštini da vide ko će dobiti ovaj, veći broj odbornika i zauzeti vlast. A naravno, pokret Dveri pravi tamo protest i predlaže građanima da izvestuju vanredne lokalne izbore i da između dva zla ne biraju ni jedno, nego da izaberu treću stvar, zdravu, pravu alternativu, da izaberu zdravog, pravog domaćina, poštenog, časnog, koji će da vodi taj grad i koji će naravno dobrati pažnju na probleme građana, a ne kao Boško Ničić i Saša Mirković, ovaj, samo da gledaju jel tako, svoje interese i da ovaj, praktično svojim manipulacijama, svojim prevarnim radnjama kradu budžet grada, osiromašuju ga, upropaštavaju ga, a za to vreme se privatno enormno bogate. Pozivamo naše slušalce Radio Snage Naroda, naročito one koji su iz Zaječara, ovaj, da nam se jave, da nam prenesu atmosferu u tom gradu, šta se dešava, tako, kako oni vide celu situaciju, mada ja verujem da je video ovako kako sam je ja i opisao, jer ovaj, gledajući te ljude, onako, čisto čovjek mora da bude nenormalan da ima poverenje u njih. Tako deluju, jednostavno tako izgledaju. Znate. I ja mislim da njih dvoje zajedno onako ne bi mogli da služe ni kao kamen, da pritiskaju jednu kasu sa kupusom, a kamoli da budu domaćini jednog grada i da vode jedan grad i da raspolažu ali tako, sa svim resursima koje jedan grad ima i da vode pošteno i časno sve te firme ove lokalne koje moraju da vode da bi grad funkcionisao. A naročito kad je u pitanju zdravstvo, kad je u pitanju prosveta, kad su u pitanju građani. Mi očekujemo znači, direktno uključenje novinara Dijane Petrović, Anđeline Dijane Petrović iz Zaječara da nam se javi da vidimo što ima novo. Tamo su starešine pokreta Dveri prisutne, tamo su naši lokalni predstavnici pokreta Dveri, tamo su srpski radikali i tamo se ljudi okupljaju da tim protestom praktično predlože građanima da ne prihvate ovaj, ova dva kandidata, odnosno da izvrše pritisak da se raspišu vanredni lokalni izbori i da ljudi ovaj ode, što je sad, a da se onaj ne vrati, jer oni su isti i naravno da su isti. Slobo, nemamo nikoga da se nemamo. Ništa, to je to. Specijalna emisija povodom protestnog skupa u organizaciji pokreta Dveri u 19 časova, Trg Nikole Pašića u Zaječaru. Pozivam sve Zaječarce da izađe i da vide šta im jedna zdrava, patriotska, rodoljubiva alternativa nudi. Tako dalje. I da, ovaj, naravno, odaberu taj put da sruše vlast, da raspišu nove lokalne izbore i da zaberu prave ljude. Okupljenima na tom skupu će se obratiti Dejan Dimitrijević, pokret Dveri, Dragan Petrović, Jasmina Kladar, profesor iz Zaječarskih srednjih škola, Ivana Tošić, advokat, Predrag Stanković, pokret Dveri, Milena Pešić, majka i borac za prava porodilja i predstavnik Srpske radikalne stranke. Znači, oni su tamo, bore se da pomognu jednoj lokalnoj zajednici da iznađe put iz tog mraka u koje je Zaječar zapao.
Nama ne preostaje ništa drugo, slušalci moji dragi, dok se oni nama ne jave sa lica mesta, nego da slušate muziku koju vam moj drug Sloba bira. Mislim da je sasvim u redu. Radio Snaga naroda. Radio Snaga naroda. I evo nas u specijalnoj emisiji vezano za protest pokreta Dveri u Zaječaru. Međutim, ona moja tvrdnja da nije Zaječar jedina lokalna samouprava gde se praktično ljudi iz SNS-a ponašaju bahato i kriminalno. Upravo sam dobio još jedno važno saopštenje. Znači, iz pokreta Dveri za Voždovac, odnosno radi se o mesnoj zajednici Ripanj. Kaže, važno saopštenje, ovo je ponos SNS-a, bahati predsednik iz mesne zajednice Ripanj. Stranačka represija SNS-a prema pokretu Dveri. Intervenisala je i policija. Oko 21 čas i 30 minuta u Ripnju, parkiravši svog novog džipa, član SNS-a, mladi predsednik mesne zajednice Ripanj, ostrošćeni Dragan Božilov, sa jedva 24 godine, zajedno sa grupom od 5-6 mladića spremnih za tuču, prekinuo je sastanak poverilišta Dveri Voždovac, tako što je znači, upao u službene prostorije, uznemiravao i psovao prisutne članove uprave, saborci i simpatizere. Poverilištva Dveri Voždovac, gde je u toku sastanka bila i promocija knjige izdavačke kuće Catena Mundi. Znači, na sve ovo, Dverani su zvali policiju, došla je policija, intervenisala, međutim, pitanje je uopšte dalje sudbine tog, da kažem, izgrednika. Znači, ne znamo šta se dalje dešava. Eto, tako se oni ponašaju i to je njihov stil. To je to. Kriminalna interesna grupa, bahata, koja na silu, manipulacijama, lažima, prevarama, na sve prevarne moguće načine žele da zastraše srpski narod i na tom lokalnom nivou u stvari dovedu stvari do onoga, jel tako, da shvatimo da riba uvek smrdi od glave. Znači, kakvi su ovi gore? Evo, mesna zajednica u pitanju samo. I on se toliko bahato ponaša. Zamislite SNS-ovca, predsednik kućnog saveta. Maltretira stanare. Predsednik mesne zajednice maltretira drugu političku organizaciju tako što upada u njihove prostorije za vreme njihovog skupa i promocije, vređa, psuje i maltretira. Zamislite predsednika opštine, primer, Saša Mirković ili Boško Ničić. Vređaju, psuju, maltretiraju, kradu, otimaju. Zamislite SNS-ovca u gradskoj upravi. Pa ne možete da mu priđete na 100 metara, verujte mi. Narogušen, kao da ima rogove, da se bode. Njega ne zanima ništa, bre, on smatra da je Bog, Isus, bre, smatra da je neprikosnoven. Zamislite onda gore, dođete do skupštine. Zamislite jednog narodnog poslanika SNS-a šta on o sebi misli. Pa on misli da upravlja svetom. On misli da može Putinu da kaže, alo bre, nemoj ti bre, ovamo bre, nikakve interese ruske. A može da kaže i Angeli Merkel, ljubim vam ruku, nije problem, dođite kad god hoćete. A može i da kaže da je praktično bombardovanje Milosrdni anđeo i tu sred skupštine, pred 250 poslanika, pred 2 miliona gledalaca RTS-a 2, da kaže Milosrdni anđeo je bila humanitarna akcija u odnosu na ono što je urađeno u pravosuđu. Zamislite, nekažnjeno, da ne bude ni izbačen iz skupštine. I naravno, došli smo do vrha, do Aleksandra Vučića, koji kaže ne dam pare za avione. Pazi, ne dam. Pazi, kao da su njegove. U stvari, verujte mi, on misli da je budžet Republike Srbije njegov. A mi svi dobro znamo kako se pravi budžet. Da su to naši novci, ljudi, naše pare. On kaže ne dam pare. Eto, on tako i misli. On misli to su njegove pare i kraj. On je bahat, ohol, ne da, čovek i kraj. Da bi došli gore do kraja piramide, do sirotog Tome Nikolića, koji je padao kao kamen 2 kilometra, dragi moji.
I kaže, dok je on padao, po avionu je letela hrana, prasići, pilići, sendviči, tomovača, zozovača, sve ono što su poneli da obraduju dragom i im papu. I to je to. To su ljudi koji upravljaju Srbijom, ljudi preslikani od ozgo do dole, do predsednika kućnog saveta, do predsednika države. Svi su isti. Svi su isti. I poruka za Zaječara. Da ovaj ode, a da se oni drugi ne vrati. Jer su isti ljudi, isti su. Isti je Boško Ničić, isti je Saša Mirković. Samo su se međusobno trenutno posvađali zbog kolača kome više para pripada. A narodu mrvice. Ako nema mrvica, nema mrvica. Bitno je da oni zadovolje svoje potrebe, svoje apetite. Slobo, pusti ovom mom srpskom narodu i ovim mojim slušalcima Radio Snage Naroda neku dobru pesmu da posle ovih ružnih vesti čujemo i nešto dobro. Radio Snaga Naroda. Snaga Naroda. Halo. Dobro veče, Anđelina iz Zaječara na vezi. Dobro veče, Anđelina. Evo, upravo, poštovanje svim gledalcima, htio bih da kažem da se završio skup, da je bilo stotinak ljudi, ali da je izuzetno medijski propraćen. Dakle, bilo su skoro sve televizije sa nacionalnom frekvencijom. Dobro. Na skupu su govorili ispred pokreta Dveri i Zaječara, Dejan Dimitrijević i Peđa Stanković, koji su ukazali na obrašnje probleme koji su identični sa problemima prethodne lokalne vlasti. Zatim nas specijalni gost Boško Obradović. Govorila je i Nataša Tomić, pravni zastupnik porodilja ispred demokratskog pokreta Rumuna Srbije. I govorio je građanin Zaječara Željko Jovanović. Dobro. A ja bih sada zamolila Boška Obradovića da nam iznese utiske o ovdašnjem skupu. Evo, on je ovde pored mene, pa će vam se javiti. Važi, važi. Pomaže Bog i pozdrav za sve vas u studiju Radio Snage Naroda i za sve vaše slušalce. Bog ti pomogao, gospodine Boško, kako je tamo u Zaječaru? Pa evo, ja sam zaista upravo u ovom govoru na sada završenom velikom protestu u Zaječaru rekao da mi je bila velika čast što sam večeras ovdje bio sa ovim izuzetnim, hrabrim i odgovornim i ozbiljnim ljudima koji su ovdje pokrenuli jednu veliku stvar, ne samo za Zaječar, nego rekao bih za celu Srbiju. Oni su naime ovdje dokazali da u Srbiji ne mora više da se bira između Vučića i Pajtića, između Boška Ničića i Saše Mirkovića, već da postoji treći put i treća opcija i treći politički pol sastavljen od novih nekompromitovanih ljudi koji nikada nisu bili na vlasti, za sebe nemaju nikakve afere, nisu kupili diplome i koji predstavljaju političku budućnost Srbije na čelu sa pokretom Dveri. Ovdje zapravo večeras, a u pitanju je jedan od prvih protesta protiv aktuelne vlasti kako na republičkom, tako i na lokalnom nivou van Beograda, zapravo poslata jedna, rekao bih, najpreciznija i najsavršenija moguća poruka koja govori o svemu onome što je danas važno politički reći u Srbiji. A ona glasi da ovaj ode, a da se onaj ne vrati. Da ovi sadašnji odu, a da se oni prošli ne vrate. To je nešto što je, rekao bih, u najkraćem narodski, onako precizno rečeno, šta je naš aktualni politički trenutak u Srbiji danas, kako na republičkom, tako i na lokalnom nivou. Protiv smo Vučićeve vlasti, protiv smo ovih laži Srpske napredne stranke i SPS-a, ali smo podjednako protiv da nam se pod maskom opozicije proturaju oni koji su nas pre toga uništavali na čelu sa Demokratskom strankom, sa Bojanom Pajtićem i nizom drugih prevaranata koji su uništavali ovu državu u prethodnom periodu. Danas je s ovog skupa poslata ta najvažnija poruka, bez obzira koliko je ljudi bilo, koliko se drugih ljudi uplašilo da danas bude sa nama. Ljudi se postepeno oslobađaju straha i shvataju da ne moraju više da biraju između tih lažnih i nametnutih dilema, već da mogu zapravo da imaju i neku svoju autentičnu narodnu, porodičnu, srpsku opciju koja nije bila na vlasti, koja nije izlizana i potrošena, koja ima tek šta da kaže i mislim da je zato toliko simbolički važan ovaj večerašnji protest u Zaječaru i siguran sam i očekujem da će se protesti nastaviti širom Srbije, da dolazi vreme oslobođenja od straha, od ove medijske torture, od ovih laži
od ove, da tako kažem, ovog pritiska Srpske napredne stranke i tog neotitoističkog kulta Aleksandra Vučića i verujem i očekujem u nastupajućem periodu da će još više i sve snažnije da se formira ova nova srpska opozicija, autentična opozicija na čelu sa Pokretom Dveri i drugim patriotskim političkim opcijama u Srbiji i zbog toga sam u ostalom se i odazvao na poziv naših prijatelja iz Zaječara i zaista velika mi je čast i zadovoljstvo bilo da budem sa njima na početku jedne ovako značajne političke borbe. Da, naše slušalce zanima, znači nije bitna toliko prisutnost tu ljudi, bitno je da su ljudi shvatili da između dva ponuđena zla ne moraju da biraju ni za veće ni za manje, da postoji treći put, treći izbor, znači mogućnost da se tu praktično tako izdejstvuju vanredni lokalni izbori, je li tako koliko sam ja razumeo? Tako je, mi smo ponovili naš zahtjev i za vanrednim parlamentarnim izborima na republičkom nivou, ali i za vanrednim lokalnim izborima u gradu Zaječaru, jer jednostavno ovakva situacija, posebno u ovome gradu koji je u ogromnoj prezaduženosti, gde se ne isplaćuju prinadležnosti porodiljama, gde se ruše mostovi, a ne izgrađuju se novi na mestima gde su stari porušeni, gde se pare trošene namenski na najrazličitije gluposti i nevažne stvari, gde jednostavno imate jednu propast budžeta, propast grada, gde nemate nikakva davanja za privredu i poljoprivredu, gde su prekršena sva predizborna obećanja o investicijama i novim zapošljavanjima, ovde zaista je jedan krajnji trenutak da se raspišu vanredni lokalni izbori i da se prosto izmeri volja birača i da se vidi šta je to ova vlast uradila, a da se naravno ukaže na to i šta je radila ona vlast pre nje i da se jednostavno da šansa nekim novim ljudima. To je jedna izuzetno važna politička poruka i mislim da će ovu poruku odjeknuti daleko dalje i od ovde samog Zaječarskog kraja. Da, a recite nam što se tiče, pošto su oni pravili problem oko lokaliteta organizovanja mitinga i to, da li je bilo tu nekih problema, da li je bilo intervencije policije i tako nešto? Bile su prisutne poprilične snage policije i prostor koji je uopšte dozvoljen za organizaciju protesta nalazi se tačno preko, simbolički tačno preko puta policijske uprave grada Zaječara, tako da policija u potpunosti može da nadgleda sve ono što radimo mi kao opozicionari u Srbiji, ali mi sa tim nikakav problem nemamo, mi javno govorimo sve ono što mislimo, nikoga se ne plašimo, ne radimo ništa nezakonito i nepošteno, naprotiv, duboko smo uvereni da radimo najbolju poguću stvar u ovom trenutku, a to je protiviti se ovoj vlasti, rušiti ovu vlast i boriti se za dolazak neke nove domaćinske, srpske, porodične vlasti koja će zaustaviti propast Srbije i grada Zaječara. Šta da vam kažem? Hvala vam puno što ste se javili, hvala vam puno od strane slušalaca Radio Snage Naroda što ste izdvojili vreme da nam se javite i referišete šta je sve tamo bilo. Pozdravite nam ceo Zaječar. Mi smo ovdje svi, jel tako, navijali za tamo tu priču i hvala Bogu da se sve to desilo kako treba i kako valja. To je to, gospodine Boško, ako imate još šta da dodate, izvolite. Da se zahvalim i vama u studiju Radija Snage Naroda i svim vašim slušalcima što ste bili uz nas, što ste i organizovali ovu specijalnu emisiju koja je pratila ovaj protest. Mislim da ste uradili pravu stvar, da ste dobro procenuli da se radi o jednom značajnom protestu, jer danas u Srbiji nam se nameću mnoge lažne opozicije, počevši od Demokratske stranke, Tadića, Živkovića, Čede Jovanovića i niza nekih izmišljotina i reslova nekadašnjih demokratskih i dosovskih prevaranata i zato je toliko važno bilo i jeste i bit će da se zapravo pomogne i čuje za jednu novu srpsku opoziciju, za jednu istinsku alternativu koja nije već viđena i ovaj protest u Zaječaru pokazao da je moguće napraviti tako nešto i da zapravo tako nešto ima veliku političku budućnost, a Pokret Dveri će u tome i dalje nesumnjivo učestvovati kao što je organizovao i onaj protest ispred vlade Srbije u Beogradu, kao i ovaj protest u Zaječaru i kao što smo i najavili, idemo dalje, protesti se šire širom Srbije, a bit će ih ponovo i na nivou Vojvodine protiv Pajtićevih vlasti i na nivou Beograda protiv Vučićevih vlasti. Jednom rečju, dolazi vreme za pobunu građana Srbije, dolazi vreme za proteste i demonstracije, za građansku neposlušnost i vreme da zaista ustanemo protiv ove vlasti koja nas uništava. Ako to ne uradimo u ovoj 2015. godini, plašim se da u 2016. godini se više ništa nećemo pitati. Oni će prodati i Telekom i EPS i izdati Kosovo i Metohiju, rasprodati sve, uništiti sve, zadužiti državu, uvešće nas u potpuni totalitarni nadzor i potpunu cenzuru medija i jednom reču mi moramo u ovoj 2015. godini da pokrenemo veliku pobunu protiv ove vlasti ako mislimo da Srbija uopšte ima budućnost. Hvala vam još jednom što
ste bili sa nama. Važi. Sve najbolje. Pozdravite nam Zaječar. Svako dobro. I eto, dragi slušalci, znači praktično ovim izveštajem Boška Obradovića iz Zaječara, starešine pokreta Dveri, znači završili smo ovu današnju specijalnu emisiju. Znači poruka je jasna da ovi što su odu, a da se oni ne vrate, to jest da pred Srbijom stoji mogućnost da bira, da ne mora između dva zla da bira manje, nego da ima treću varijantu, da ima neukaljane ljude, da ima poštenu patriotsku opoziciju i da se u tom izboru u stvari praktično i leži spas Srbije, jer ako ne nastavimo zajedno da rušimo ovu korumpiranu izdajničku prevarantsku vlast, Srbija će sigurno biti urušena, srpski narod će sigurno postradati. Znači, ovo definitivno mora tako u 2015. godini i da se završi, da kažem, osvajanjem prava na vanredne parlamentarne izbore, a na lokalnom nivou, gde god stvari ne funkcionišu, da se ostvare vanredni lokalni izbori i da se u tim lokalnim samoupravama praktično izaberu ljudi koji će domaćinski da preuzmu da vode svoje gradove, a praktično i time svoju republiku. Hvala vam, dragi slušalci Radio Snage Naroda, što ste pratili i slušali ovu specijalnu emisiju. Svako dobro. Radio Snaga Naroda.